Jel dobar? Znači, nije loš, 5-6 kilometara. Ako nije mrena, ali mislim da je šom. Čim će ga prihvatamo? Ruke. Ruke. Imam grip i kurve. Sam je dole. Dobar, dobar. Ha? Dobar. To je 0.15 kanap majka. A? Tati 0.12, jazi je balo. Aj smijek s njim, to je balo. Nemoj tamo ribu, nego mene sam. Aj sad. Čekaj, malo. Zato moj da pakiraš. Ima štap tako da se vidi lepo. Vidi se štap lepo. Da ima visker, a? Da ima visker i Shimano Stella 3000. Čuješ, prekunik sam.